Dobro večer, drugari. Vaše pitanja sam na 3 razna segmenta odvojio. To su pitanje u vezi Srbije, pitanje u vezi Donbasa i gde su razna pitanja. Pošto najmanje pitanja u vezi Srbije ima, da počnemo s tim. Znači, prvo pitanje, odnos srpsko-ruskih vlasti. Ja imam mogućnost, hvala Bogu, ovde da pričam sa ozbiljnim ljudima i svi su saglasni u jednom. Vlast u Srbiji treba da izabere narod Srbije, a Rusija će da sarađuje sa svakim koga izabere narod Srbije. Znači svako na svakom nivou vlasti, naravno s Putinom jedino o tome nisam razgovarao, mada u Srbiji kažu da ja radim za Putina, međutim to Putin još uvek ne zna, ni ja ne znam, tako da ne verujte u te laži. Uglavnom, svi na svim nivoima govore jedno isto, znači birajte u Srbiji vlast, mi ćemo sarađivati sa tim ko je na vlasti. I to je to. Znači odnosi su trenutno stali lošiji zbog toga što je Vučić potpisao u Vašingtonu, tako da koliko god oni u Srbiji pričali da to nije važno, da je to neki potpisan dokument, da u stvari je sve na samom delu drugačije, sve je to mnogo važno i Rusi na to gledaju. Rusi nisu kao nekada što su bili da reaguju impulsivno, oni sad rade sistematično i jako je teško predvideti njihove poteze. Svedočanstvo tome je Krim, Sirija, Donbas, verovatno će biti i Nagorni Karabah, vidjet ćemo za sada. Znači odnosi su sada malo lošiji. Sledeće pitanje, naoružavanje Srbije. Pitanje u vezi toga što Rusija naoružava Srbiju. I pitanje je bilo da li je to zamazivanje očiju ili ozbiljno. Šta vam ja mogu reći u vezi toga? Tenkovi koje Rusija hoće da da Srbiji, BTR-i i drugo naoružanje, tog u Rusiji ima koliko hoćete. Zašto? Zato što su Rusi dali veoma mnogo u modernizaciju tehnike. Veoma mnogo, tako da nova tehnika dolazi kao naoružanje u kasarne, a stara se vodi na skladišta. Znači, ako bi Srbija izrazila želju da je kompletno naoruža ruska armija sa svojim T-72, na primer, i BTR-ima starog tipa, BVP-ima starog tipa, to je za Srbiju novo naoružanje, a ovde je to već zastarelo, i da se Srbija nalazi u ODKB-u, Rusija bi ih naoružala koliko god bi tražili. U čemu je stvar, već sam rekao, znači Rusija ima na stanju veoma mnogo toga. Drugo je pitanje da li je to potrebno Srbiji. Srbija, koliko ja znam, ima negde oko 450 tenkova. Znači ima nešto manje tenkova nego što imaju Donjecka i Luganska republika. Stvar je u tome što u Srbiji ima negde oko 150 posada. Sad to nećete poverovati, ali to su već podaci iz srpskih službi, Vojno-bezbedonosne agencije. Srbija ima svega za 1/3 obučenih posada za tenkove koje posjeduje Srbija. Da li je potrebno Srbiji još više tenkova? Ne znam, možda i jeste potrebno, možda nešto se tamo sprema o čemu mnogi ne znaju. Uglavnom, gledajte vi da obučavate vojnike tamo u Srbiji, pričam konkretno ministru odbrane, a ne da rasterujete mlade ili da ih šaljete tamo da čiste zadnjice drugim ljudima i to računate kao služenje vojnog roka. Što se tiče aviona, remont tih aviona koje zašto se kasni, da, veoma važno, bilo je pitanje zašto se kasni sa isporukom te tehnike. Stvar nije u Rusiji, znači Rusija, kao što sam rekao, već dala bi sve to. Problem je u tome što Srbija ne želi da primi tehniku koju im Rusija hoće dati. Ako se sećate, bilo je zakašnjenje veliko sa avionima i uopšte nije bio problem do Rusa, problem je bio do Srbije. Pošto Srbija nije htjela da prihvati, NATO-vci su ih tamo gnjavili, davili, zna se ko je prava vlast u Srbiji, tako da zastoj te isporuke tehnike isključivo do Srbije.
Što se tiče aviona, po mom nekom ličnom mišljenju, bolje bi bilo da su kupili nove avione, zato što će remont starih da košta ne malo, a novi avion je ipak novi avion. Tako da, kao i sve novo. Znači, i drugo, saradnja između Srbije i Rusije sada ide na neki novi nivo u vezi vojske, kako pričaju u Srbiji. Međutim, šta se krije iza svega toga? Remontovati ruske avione i remontovati rusku tehniku ne možeš bez saglasnosti Rusa. Znači, da bi se ta saglasnost dobila, Rusi su igrali malo taktički i dobili su mogućnost da imaju svoju kancelariju u Beogradu. Tako da vidjet ćemo šta će sve da izađe iz toga, pošto će verovatno naše tamo praviteljstvo i našeg ministra odbrane da guze Amerikanci, da se to ne bi desilo, međutim vidjet ćemo. U principu to je to, idemo dalje. Da li je moguć rat na Balkanu? Lako je moguć. Albanci uopšte ne skrivaju da žele da uzmu još neke delove Srbije, da zauzmu delove Crne Gore, tako da u slučaju potrebe zapadnih sila, rat na Balkanu veoma lako može da počne. Tako. A da, čovek mi je tamo pisao u komentarima da su Srpsku krajinu, da je nije izdao Milošević, da je Srpsku krajinu izdao Vučić, Šešelj i ne znam koga još tamo spomenuo. Vučić u to vreme i nije imao neka ovlašćenja, on je bio više tako marioneta, doduše njegov zakon o informisanju ili kako beše, veoma ozbiljan zakon koji je uništio pravo glasa u Srbiji, uništio je pravo da se priča istina. Milošević izdao Srpsku krajinu, svi koji su bili tamo to dobro znaju, ja dobro znam. Naprimer, nad Glinom, nad gradom Glinom bile su raketni sistemi koji su mogli da gađaju Zagreb. Negde u martu mesecu svi kompjuteri su odneti u Srbiju i te rakete su bile obična gomila gvožđa. Drugo, kada je krenulo odstupanje sa prve borbene linije, rekli su da se odstupa na drugu borbenu liniju, a umeđu vremenu su izveli sve civile. Znate kako to izgleda kada vojska ide na rezervne položaje i vidi da su sva sela pusta. Tamo nije profesionalna vojska bila u Republici Srpskoj krajini, to su bili ljudi koji tamo žive i oni prođu pored svoje kuće koja je pusta, pored kuće komšije ili nekog i naravno da već na sledećem rezervnom položaju kad im kažu idete još nazad, oni će da krenu još nazad. Tako da sve je to bilo isplanirano. Nažalost, po meni lično Milošević je bio odličan državnik i jedan i drugi rat u koji se ušlo se za odbranu našeg naroda, međutim, s tim što je rešio da se dogovara sa Zapadom, sve to što je narod dao, sve to zašto se narod borio, sve to je propalo. To je otprilike to bilo po pitanju Srbije. Da, bilo je još jedno pitanje, znači šta ja mislim koliko su dronovi u savremenom ratovanju važni. Nije u pitanju nije u vezi sa Srbijom, međutim lako može i da bude. Dronovi se koriste sad maksimalno trenutno na Nagornjem Karabahu, ja mislim da se nigde nisu koristili koliko ja znam u poslednje vreme kao tamo što se koriste. Znači Nagornji Karabah je ispao poligon za Barjaktare, turske dronove i prvih 10 dana oni su imali veoma veliku efikasnost. Zašto? Nagornji Karabah je planina, brdska regija i, na primjer, dronovi u ravnici ne mogu da imaju tako uspešna dejstva. Razlozi su veoma prosti, znači u planinama nema mogućnosti da se razvije pešadija i drugi bataljoni tenkovski tamo ili brigade kakve artiljerije na velikoj površini, uglavnom su oni svi skupljeni, zbijeni su na jednom mestu i veoma lako ih uništavaju sa dronovima. Dronovi su leteli uglavnom 2 do 4 komada
i imali su veoma velik uspeh prvih 10 dana. Znači, posle toga su počeli u veoma velikim količinama da padaju. Rušilo se po 10, 15, 20 komada za dan. Jučerašnji dan je prošao tako što su srušili 16 komada dronova. Barjaktara isto uništeno ne malo. Kome nije teško, može da nađe na YouTube-u, znači Jermeni publikuju kao i Azerbejdžanci non stop sve šta se dešava, znači naravno ne sve, uglavnom publikuju neke svoje uspehe, a među tim uspesima su i obaranje dronova. Dalje. Pitanje u vezi Donbasa. Da li borbena dejstva i dalje traju? Rat na Donbasu se nije zaustavio, on je prešao u neku novu fazu. Isključivo se vodi, ne mogu ja to nazvati artiljerijska borba, to su uglavnom minobacače 62 mm kojem je naša vlast obezbedila ukrajinsku armiju i oni non stop tuku sa tim minobacačima po civilnim ciljevima, uglavnom ponekad i po vojnim, ali uglavnom po civilnim. A po vojnim ciljevima ponekad se koriste 120 mm minobacači i teška artiljerija 122 i 152 mm. Ne tako često, ali se koristi. Znači i snajperske grupe rade kako s jedne i tako i s druge strane i gubitaka ima ne mnogo kao kad je bila aktivna faza ratovanja, međutim ljudi ginu tamo, tako da rat još uvek ide. Zatim, da li Luganska i Donjecka narodna republika drže granice? 2015. godine, posle potpisivanja minskih dogovora, drugih potpisivanja minskih dogovora, kada je naša armija zauzela Debaljevo i poravnala liniju, od tada mi nismo menjali granice. Niti su Ukrajinci zašli na našu teritoriju, niti smo mi zašli na ukrajinsku teritoriju. Međutim, Ukrajinci često pričaju kako su oni krenuli napred, kako su se pomerili negde 500 metara, negde kilometar, negde 2. U pitanju su sive zone, to su zone koje su prema minskim dogovorima dužne biti slobodne. Znači, u tim zonama ne bi trebalo da ima vojnika, ali ako uđu, niko ništa im ne kaže. Znači, niti se OBSE, niti međunarodna zajednica nešto bune u tome. Naša armija je rešila da nema potrebe da ulaze u sive zone, zato što su to uglavnom ne tako važne pozicije, a zaći tamo i ukopati se, prići na domet, na primjer SVD-a ili neke malo bolje snajperske puške, nema smisla. Znači, oko Gorlovke, da kažemo tako, ja sam svojim okom gledao koliko su izgubili vojnika Ukrajinci u nekih 7-8 dana. Znači, neću pričati o ciframa zato što je to nerealno koliko su ih izgubili za glupost. Znači, ušli su tamo u siru zonu, što im ništa ne znači, a gubici su im bili ogromni. Tako da su granice nepromenjene od marta 2015. godine. Dalje, o naseljavanju Srba u DNR i LNR. Srbi su se naseljavali tamo sad ću oslagati, ja mislim 1753. godine, dolazili su kao vojnici koji su trebali da brane granice Ruske imperije tada i to je trajalo negde do 1769. čini mi se. Uglavnom može da se proveri na internetu, verovatno imaju podaci. I to su bili, šta znači Ukrajina? Ukrajina, to je na ruskom znači granica, kao kod nas što su bili šajkaši, čini mi se. Znači, to je bilo pogranična zona Ruskog carstva i tamo su naseljavali ljude koji su hteli da ratuju. Znači, Rusi su im dali zemlju, dali su im oružje, mogli su da dovedu svoje porodice i tamo se naselio veliki broj Srba. Prve rudnike na Donbasu su napravili srpski inženjeri, tako da to nije mala stvar. Takođe, ostalo je tamo, ali jako malo ljudi koji zna da je njihovo srpsko poreklo. Ja sam imao, na primjer, kad je bila promocija moje knjige u Donjecku, došla je
devojka čiji su preci Srbi, da popričamo malo o tome. U Lugansku i u Donjecku sam često bio na fakultetu kod njih, pričali smo o istoriji, o geopolitici, tamo su uglavnom studenti zadavali bolja pitanja nego njihovi profesori i često je bilo pitanje u vezi Srba koji su živjeli u Donjeckoj i Luganskoj oblasti i ispostavilo se da pored te devojke svega još dvoje je u Lugansku bilo koji su znali da su njihovi koreni srpski. Uglavnom se ljudi asimilirali kao što je na primjer u Nemačkoj s lužičkim Srbima i na drugim mestima. Tako da, međutim, u istorijskim knjigama kako Rusije, Ukrajine, sada i Donjecke republike, tamo se pišu knjige nove, pisce, hvala Bogu, znam i insistirao sam da se to ubaci, ljudi su to prihvatili, tako da u novim knjigama ima mnogo toga o našim precima koji su bili tamo. Dalje, da li će Rusija izdati Donbas? Rusija nije izdala i neće izdati Donbas, to je 100% sigurno. Da je Rusija htjela da izda Donbas, oni bi to uradili odmah na početku rata, zatim Donbas bi odavno bez Rusije propao, znači svakih 3-4 meseca, nekad i na 2 meseca idu humanitarni konvoji koji voze kako hranu, tako građevinski materijal i to se meri milionima dolara. Rusija pomaže također u asfaltiranju puteva, znači putevi u Donjeckoj republici su kao u nekim razvijenim zemljama. Znači 2014. kada smo mi došli na Donbas, tamo je bilo prosto užas. Ako se sjećate naših puteva za vreme sankcija, negdje od 90. godina do 97. 8. tako je tamo bilo, prosto katastrofa. Znači treba da ideš od grada do grada koji su daleko od 30 km i treba ti više od sat vremena na auto. Sada je to tamo veoma lepo uređeno, sređeno, ne samo putevi, rade se i železničke stanice, uskoro treba da krene, u stvari ne, već ide voz koji ide iz Donjecka u Rusiju, na granici se naravno zaustavlja, ljudi tamo kontrolišu se pasoši zato što ipak to odeljena republika i dalje ide za Rusiju. Znači sve ide svojim tokom, polako ali sigurno. Tak, odlazak Rusa sa aerodroma Slatina, da li je to izdaja i ja ne znam da li je to izdaja, ne mogu da kažem. Ja sam u kontaktu, često se i vidimo, prekjuče je bio ovdje čovjek, jedan od oficira внешnje razvedke Rusije, bio je u gostima kod mene, on je inače bio na aerodromu Slatina, oni nisu htjeli da idu, međutim naređenje je bilo tako da napuste aerodrom Slatinu i on kaže nije bilo ni smisla da ga drže nikakvoga, sve što je trebalo oni su uradili. Da je Srbija više insistirala na rezoluciji 1244, tada bi se mnogo šta promenilo. Međutim, Srbija je promenila izgleda mišljenje po toj rezoluciji i ne samo u to vreme, a posebno danas, izgleda da je Rusija jedina koja insistira na rezoluciji 1244. Da, Rusi su otišli sa aerodroma Slatina i Srbi su otišli sa Kosova, tako da ja ne znam da li je to, da li neko može da računa to kao predaju ili ne, meni je bilo pitanje da li je to predaja, ja lično mislim da nije. Tako, zašto nije zauzet Mariupolj? Ja se često pitao zašto nije zauzet, razgovarao sam sa Zaharčenkom, sa našim oficirima, međutim tek kad sam došao u Rusiju malo je sve to šta se tamo dešava postalo jasnije, pošto neke stvari se često bolje vide sa strane. Mariupolj nije bio pust grad, kao što pričaju, zato što smo mi krenuli na Mariupolj, nas su tenkovi tukli direktnim, znači cev pravo i tukli su po nama, tako da smo gadno prošli tamo. Međutim, šta je rekao Zaharčenko, i isto sam to čuo i ovdje u Rusiji,
da u slučaju da smo mi zauzeli Mariupolj, odsekli bi jednu luku koja je hranila Ukrajinu. I tada bi Rusija bila u problemu zato što bi svi međunarodne instance bi je optužile za glad koji nastaje na teritoriju Ukrajine. Luka u Mariupolju je veoma važan strateški objekat za Ukrajinu. Bio bi veoma važan i za Donbas, naravno. Međutim, rešenje je doneto tako da se ona ne zauzima i ja tu ne mogu ništa da kažem da li to bilo pravilno ili nije pravilno, da li bi opravdalo neke gubitke. Ja mogu da kažem sa svoje tačke gledišta, znači u to vreme to je bilo negde 2014. godine, krajem 2014. oktobar mesec, negde ovo vreme. Šta se tamo dešavalo? Mi smo krenuli na Mariupolj, krenulo je nas veoma malo. Jedna grupa ljudi je stajala u Novoazovsku, tenkovska brigada, ali to je isto bilo malo ljudi. Možda smo i mogli da ga zauzmemo, možda i nismo, to je već nagađanje. Međutim, jedno je sigurno, a to je da mi ne bi imali dovoljno ljudi držati granice, veće granice. Znači, kad bi zauzeli Mariupolj, naša granica bi se još više povećala. Armija DNR-a i LNR-a je brojala negde oko 36.000 ljudi. 36.000 ljudi koji su trebali da vode borbe, koji su trebali da održavaju svu tehniku, da održavaju bojevi porjadak, da rade u pozadini, znači sve ono što treba da radi vojska, i nas je bilo veoma malo. I znači sad kad je granica manja, ona je veoma šuplja. Znači tamo ozbiljna grupa diverzanata može da prođe kako na našoj, tako i na ukrajinskoj strani. Moje lično mišljenje je da bi zauzimanje Mariupolja bila strateški velika greška i da bi mi u to vreme, ako bi zauzeli Mariupolj, imali velike šanse da izgubimo rat, zato što bi bilo veoma lako proseći naše linije odbrane i odvojiti tada Donjecku i Lugansku republiku na 3-4 regiona i koji bi onda sa svih strana opkolili i tukli prosto artiljeriju, uništili bi nas kao zečeve tamo. Tako. Koliko naših ljudi ima na Donbasu? Čovek kaže da ih ima 300. Ja bih voleo da je bilo Srba tamo 300, međutim Srba je bilo maksimum negde, ja mogu da izvučem tačne brojeve ako se obratim u Donjecku i Lugansku republiku, ali maksimum je bilo oko 60 ljudi. Od toga računajte da je bilo nekih 30 boraca, 30 njih je bilo koji su došli, videli i otišli. Neki tipa Bratislava Živković su se hvalili da su ratovali tamo, međutim rata nisu videli. Sa njim su došli, bili stvarno dobri momci koji su zatim bili u problemu. Posle toga je doveo još jednu grupu, iako su ga pustili u srpskom sudu. Mi svi dobro znamo da je Živković plaćenik koji radi za naše službe i za engleske službe. Tako da uglavnom ljude koje je dovodio ovde, ne ovde nego u Donbas, dovodio ih i jednostavno ih je ostavljao tamo na milost i nemilost situaciji. Svi drugi ljudi koji su dolazili, izuzev Počuče i još jednog Dragan, ne znam, prezime nije ni važno, sve su to bili dobri momci i pošteni, dobri borci i niko reč lošu nije rekao o njima. Počuča je uradio šta je uradio, za tog Dragana smo isto govorili da je saradnik službi, da će da napravi probleme, međutim kad god traže dokaze, teško je dokazati da je neko saradnik drugih službi, to je veoma teško dokazati. Međutim, kad je ispalo da je on napravio ozbiljan problem, krenuli su da ga hapse, on je pobegao iz Debaljceva, ali su u njegovoj kući našli 2 kilograma žive i veoma mnogo detonatora, veoma mnogo minsko-eksplozivnih sredstava. I sad zamislite da je Srbin ubacio, na primjer, 2 kilograma žive u vodovod. Znači, to bi okaljalo ime Srba, ne ime, to bi, ja ne znam šta bi to se moglo da izađe, hvala Bogu to se rešilo na vreme. Tako da Srba nije bilo 300, nije bilo mnogo, bitni su ti koji su stvarno došli srcem
i koji su stvarno ratovali za narod Donbasa. Znači to su, ja ponovo ću pomenem Počuč, ti ljudi koji su bili oko njega tada, koji su mu verovali. Kad je on uhapšen i proteran s teritorije Donjecké republike, oni su otišli u 7. brigadu i to su sve super momci, znači niko loše reč o njima nije rekao. Takođe ljudi koji su bili kod mene i koji su bili u drugim podrazdeljenjima. Trenutno na Donbasu ima 10-ak Srba i ja mislim da su svi tamo i oženjeni, 2 dece ima, nažalost 2 naših je poginulo, tako da nije bitna količina, bitan je kvalitet ljudi koji je bio, a ti koji su bili, koji su realno bili tamo došli da ratuju, to su stvarno ljudi koji su se pokazali onako kako treba da se pokaže srpski borac. Dalje. Da li će se Rusija umešati ako Ukrajina krene napred? Vladimir Putin je konkretno, znači u jednoj televizijskoj emisiji, on ima svake godine obraćanje narodu i mi smo to gledali ovde preko televizije. Vladimir Putin se obratio Ukrajincima i rekao im, ako krenu vojno da zauzmu Donbas, Ukrajine više neće biti. Ja mislim da je to sasvim dovoljno, da tu više ništa ne treba da se priča o tome. Dalje su neka razna pitanja. Pre tim raznim pitanjima hteo bih, pošto tamo vidim komentare da ja nisam nikakav novinar, da vas razočaram, ja sam ipak novinar. Radim na kanalu Politraša, to je najveći politički internet kanal u Rusiji. Mi držimo neku, da kažemo, sredinu, kritikujemo kako vlast, tako i opoziciju, uglavnom na stvari gledamo realno takvim kakvim oni jesu i pokušavamo biti realni i nepristrasni i to za sada uspeva. Ja sam imao svoju emisiju na Politraši, međutim zbog nekih obaveza i lečenja morao sam da prekinem. Posle toga nam je YouTube blokirao sve naše kanale, pošto se iz Srbije žalili, iz Srbije, ne iz Ukrajine, iz Srbije su se žalili i zatraženo je da se sa YouTube-a udalje sve moje emisije, znači sve šta sam ja pravio tamo. Takođe je sa našeg kanala udaljen i film Rat snajpera koji je bio, intervju s Oljom Šehter koja je režiser tog filma, tako da trenutno mojih intervjua tamo nema ništa, ali ću ja to sve polako na svoj kanal da ubacujem, verovatno sa subtitlami. Da, i Ukrajinci su se žalili Ministarstvu inostranih poslova Rusije, kako su oni mogli meni da daju akreditaciju, takođe se žalila Srbija, kako su mogli da mi daju akreditaciju, pošto ja radim u Ministarstvu inostranih poslova Rusije, uglavnom ne radim kod njih, nego idem na briefinge Marije Zaharove tamo i oni mi takođe daju akreditaciju. Takođe se Ukrajina i Srbija žalili Rusiji zašto predstavnici Rusije u PASE citiraju često moje reči. Ja vam mogu reći da to stvara veoma ozbiljne probleme kako našoj redakciji, tako i Rusima. Međutim, Rusi uvek odgovaraju veoma konkretno, sa dokazima, sa dokumentima, sa papirima i sve moje reči, znači sve što sam ja pričao, sve se to dokaže da je veoma, da je to istina i nikakvih problema nema. Tako da, gospodo, ja sam novinar, sviđalo se to vama ili ne. Idemo dalje. Znači, razna pitanja, odnosi Turske i Evropske unije. Tu verovatno može nekoliko pitanja da se poveže u jedan i da se da jedan odgovor. Turci, po mom, eto ja pričam, znači čisto moje mišljenje, Turci su veoma glupavi. Glupavi su kao tocila. Znači, dali su im mogućnost da se razviju, oni su se razvili, dali su im mogućnost da se naoružaju i trenutno, ne trenutno, nego već nekoliko godina, kao i u prethodnih 2 velika rata Turske sa Rusijom, Engleska gura Tursku u novi rat sa Rusijom, daje im mogućnost da misle da oni mogu snova da oforme Osmansko carstvo i Turci u to veruju. I oni sada sebe
ponašaju se u stvari kao da su stvarno oni tako neki veliki, stvarno silni. Niko ne može da spori da Turska ima veliku armiju, da Turska ima veoma ozbiljno naoružanje. Međutim, mislim da će im se to biti u glavu i to veoma brzo. Vidjet ćemo to. Znači ja pričam, to je moje lično moje mišljenje. Turska nije partner ni NATO paktu, nije partner ni Evropskoj uniji. Kad oni mogu da ucenjuju Evropu da će im pustiti azilante, Evropa može da ucenjuje njih da im neće dati novac, onda oni ucenjuju NATO, NATO ucenjuje njih, nema tu nikakvih partnerskih odnosa. Ja lično mislim da je to igranje Engleske sa Turcima i da su oni previše glupi da bi shvatili da ih guraju u jedan novi rat koji će da bude veoma strašan, i ja sam siguran da će taj rat da bude. Odakle naoružanje Jermeniji? Jermenija ima veoma velike količine ruskog naoružanja. Kupovali su kao i Azerbejdžan oružje od Rusije, međutim sada po nekim podacima azerbejdžanske strane sa vojnih kasarni, sa vojnih tih objekata ruskih u Jermeniji, Jermenija dobija naoružanje. Tako da uglavnom u njima je naoružanje od Rusa. Neko je tamo pisao u komentarima da Rusi šalju preko Irana zato što je Gruzija zatvorila granice. Lako je moguće i verovatno je to jedan od razloga zašto Azerbejdžan pokušava da zauzme uz ogromne, ali realno ogromne gubitke granicu sa Iranom. Međutim, Iran se zamešao u to. Danas su postavili protivavionske sisteme i rekli su da će da ruše sve avione, nije važno čiji su, koji se približi iranskoj granici. Razlog je što je jedan bespilotnik ispalio raketu na iransku stranu. Pre nekoliko dana 80 projektila azerbejdžanskih je preletelo na iransku stranu, nije bilo žrtava, međutim preleteli su, pali su blizu jednog malog naselja. Tako da lako moguće da Iran ima svoje razloge zašto ne želi da Azerbejdžan zauzme njihovu granicu. Tako, da li Jermenija može povratiti izgubljene teritorije? Ja čisto sumnjam. Zašto? Zato što Jermenija nema ni sile vojne toliko, niti ima ljudi, niti ima novca koliko ima Azerbejdžan. Znači, azerbejdžanska armija je mnogo jača i pozicije koje su oni zauzeli, ako ide direktna vojna Jermenije i Azerbejdžana, Jermenija neće moći zauzeti više nikada. Zato što kad se azerbejdžanska armija ukopa, kada postavi svoju artiljeriju tamo, odatle će ih teško moći isterati sa tim što Jermenija ima. Znači, možda imaš srce koliko hoćeš, međutim kad su brdu ukopa dobro, odatle se teško isteruje protivnik. Da li ja planiram ići ratovati za Jermene? Ne, ja ne planiram. Ja mislim da je taj rat izazvala, da je povod za taj rat Jermenija sama, zato što oni nisu htjeli da se dogovaraju uopšte, znači od kad je Pašinjan došao na vlast. Jermeni nisu pomagali nama kad smo imali probleme u građanskom ratu kao i 1999. godine. Sama Jermenija nije priznala Nagorni Karabah i do dana današnjega nije priznala. I ja ne vidim smisla da idem ja ili da ide neki Srbin tamo, posebno što oni uopšte nisu i pravoslavci. Znači, tu veoma je komplikovano i ja mislim da oni treba se brane. Ima u Iranu ima Azerbejdžanaca oko 30 miliona, ima Jermena isto oko 20 miliona, u Rusiji ima 2 miliona Jermena, u Americi ih ima nekoliko miliona. Neka idu oni da brane svoje teritorije, ja mislim da to nije mesto gde treba da gine srpski čovek i da proliva krv. Posebno što oni ništa, ali ništa nisu nikad uradili, ni moralnu podršku dali, nikakvu podršku nisu dali Srbiji kad je bilo u problemu.
koje migove 29 Rusija poslala Jermeniji. Nije poslala nikakve, Jermenija ima svoju avijaciju koju trenutno ne koristi. Zašto? Bog sveti zna. Odnosi Rusije i Turske. Odnosi Rusije i Turske. To su čisto ekonomski odnosi, pragmatični odnosi. Ja mislim da oni veoma lako mogu da pređu u neku vrstu rata ako do toga dođe. Znači, to su sve odnosi kao tapšemo se po ramenu, a gledamo kad ćemo jedan drugom da zabijemo nož u leđa. Lično moje mišljenje, a ne znam, vidit ćemo. Međutim, trenutno su ti odnosi ekonomski i diplomatski na veoma visokom nivou, tako da ne verujem da je to, kako bih to rekao, ne verujem da je to od srca čista ekonomija. Da, čovjek je pitao da li sam gledao film Susret sa večnošću, nisam gledao. Pitanje je bilo da li mislim da li sve to proizlazi na Nagornom Karabahu iz razloga uvlačenja Irana u rat. Lako je moguće, Amerika pokušava na sve načine da uvuče Iran u rat, ne da ratuje Amerika sa njim, zato što je Iran, za razliku od Iraka, veoma ozbiljan protivnik, ali sam siguran da će Azerbejdžan kroz neko vreme da počne da tuče po teritoriji Irana ili barem turski migovi koji se nalaze na teritoriji Azerbejdžana i da će pokušati da uvuku u rat Iran. Jedan od glavnih razloga za te sumnje je taj što Izrael je najveći trenutno, znači veći od Turske, finansijer i postavčik oružja Azerbejdžanu. Kakve veze ima Izrael sa Azerbejdžanom, Jevreji sa muslimanima, ja ne mogu da nađem nikakve dodirne tačke. Jedini razlog je taj što svi znamo da Izrael postoji isključivo zahvaljujući Americi. Amerika ne može da uđe u rat sa Iranom, znači moraju da uguraju nekog. Amerika neće direktno finansirati Azerbejdžan, tu je Iran koji će im pomagati. Ni verski, ni politički, ni nikako nije logično da Iran pomaže Azerbejdžanu, međutim oni to rade i rade sa veoma velikim količinama novca i oružja. Tako. Da li su Azerbejdžanci presreli tačke U? Da li su Azerbejdžanci presreli tačke U? Tačka U to je, da kažemo tako, velika raketa iz VBR-a. 3 puta je veća, veoma je brza, sa veoma razornom moći. Pitanje je bilo da li su presrete te tačke U koje su gađale aerodrom na kojem su se nalazili turski avioni. Koliko ja znam, a mislim da znam veoma mnogo o dešavanjima tamo, niko nije gađao sa jermenske strane po aerodromu gde se nalaze turski avioni. Mislim da to Jermenija sebi ne bi nikad dozvolila, zato što bi to bio veoma velik problem za njih. Tačke U mogu da se presretnu i njih, to je polubalistička raketa, da kažemo tako, znači ogromna raketa, uništava se dosta lako ako se ima određeno oružje i mnogo njih je srušeno koje su letele na teritoriju Jermenije. Ja mislim da su Rusi nešto dali Jermenima, s čime sada ruše dronove koji padaju tamo kao igračke, ruše rakete, tako da je to više srušeno, znači na teritoriji Jermenije nego na teritoriji Azerbejdžana. Tak. U vezi obaranja dronova, tamo često, ja se udivljujem, tu tamo imaju ljudi iz Bosne, često pišu, uglavnom nivo njihovog pisanja, nivo kulture se svodi na psovanje, na vređanje, bez ikakvih konkretnih stvari. Znači, ljudi, ako hoćete, meni ne verujete, svaki dan možete da zađete na internet, ukucate karte napredovanja Azerbejdžana i Jermenije i možete vidjeti da je
Azerbejdžanska armija zauzela veoma mali deo Nagornje Karabaha, veoma mali. Priče tamo neke od 150 sela, o ne znam nija koliko gradova, to sve gluposti. Da, zauzeli su veliki broj sela, zauzeli su, ja mislim, 2 veća grada, međutim, sela su tamo 10 kuća negde u planini i to je selo, koje niko nikad nije ni branio, tako da zauzimanje tih sela ništa